Если суп другая особенно. Не, ну, не. А чекай, тебе треба мама дуже, так он, да? Андрей. Андрея. Та треба ви дуже. Неч. Дивна, сад се показало ко е ко. Чекай, реци ми, Андрея. Да, ти нисам мога. Андрея, не он јадно. Не, не знам га. Не знам га, не. Ни Андрея на кој сум ја мислила, не. Ти си новино. Чекай, си ти имала дечка, kad je Sloba prevario s ovom ili s Lunom ili posle toga kad si saznala i posle si našla momka? Da, mi smo se pomirili, sam više. Bili su zajedno pa se... Čekaj, pričat ćeš mi, ta priča je komplikovana sa njima. Sada pričaj za mene, sada kako ne kamo ni za drugi ljudi, jesam. Čekaj, a sa Slobom... Treća. A sa Slobom, Kija, joj ćeš da se mireš? Treća. Nikada. Pa to ti ne treba, ali imaš dece s njim? Dece, ali imaš njim? Pa digne ruke toga, šta će ti to učiniti? To ti ne treba. A ja tu Lunu ne razumem. Mlada devojka, kako može da bude, znači ne ceni i ne poštuje dovoljno sebe, čim može nekome da bude druga, ja to ne mogu da razumem. Ili sam ja glupa i ograničena ili... Da se venčaj, mi ćemo sviđati na svatku. Molim? Da li ona je znala da je čovjek oženjen kada se smuvala sa njim? Jes. Pa onda šta to liči? Ali ona rekao, neću više ovu prvu ženu. Pošto se nije razveo, u realiti je rekao, što i nije rekao pre toga. Da.